Nezapamćena količina padavina pala je na teritoriji Valjeva, a Hidrometeorološki zavod zabeležio je 160 litara po kvadratnom metru. Korito Kolubare u samom gradu projektovano je na kotu od nešto više od 3 metra, ali je u noći između 15. i 16. maja ona premašena. Cijele noći ojačavani su nasipi duž rečnog korita u gradskoj zoni, ali je ipak pred jutro voda probila nasip i izlila se u centralnim gradskim ulicama, Knez Miloševoj, Karađorđevoj, Dušanovoj, Vuka Karadžića. Valjevo je tih dana bilo odsečeno od ostatka sveta. U prekidu su bili svi magistralni i regionalni putni pravci, ali i pruga Beograd-Bar. Petak 16. maj doneo je delimično olakšanje. Padavina više nije bilo, a Kolubara je počela da se povlači u svoje korito. Ostale su posljedice i štete koje se mere milionima evra. Najveća šteta je na infrastrukturi, pre svega na putevima. Mnogi mostovi su porušeni ili oštećeni. Nekada najuređenije korito Ike i Kolubare sada su neprepoznatljivi. Šteta koju su pretrpeli građani zbog poplavljenih domaćinstava, uništenih useva i bašta tek treba da se proceni. Sada je počela i analiza. Da li je moglo više ili bolje? Da li se reagovalo na vreme i da li se uopšte mogla braniti vodena stihija koja je premašivala projektovano korito? Mišljenja su svakako različita, ali ostaju one brojne slike koje su zabeležile kamere i fotoaparati. Borba ljudi da se da maksimum da se spase grad od poplave. A plan evakuacije centra grada bio je već pripremljen. Ipak najgore je izbjegnuto zahvaljujući maksimalnom angažovanju mehanizacije i ljudstva, javnih preduzeća, privatnih firmi, vojske, policije, ali i brojnih građana koji su se uključivali u pomoć da pune džakove sa peskom i ojačavali bedeme duž Kolubare. U tim trenucima nisu postojale starosne granice, politička pripadnost, već samo želje da se pomogne. Svoju pomoć nesebično su pružili u tim trenucima između ostalog i brojni sportisti. Ali oni nisu branili samo svoj grad, već su u pomoć priskočili i građanima u drugim gradovima poput Šapca i Obrenovca. Među prvima pomoć gradu su ponudili članovi vaterpolo kluba Valis. Za kratko vreme bili su organizovani i spremni. Mi smo prvo ponudili pomoć našem gradu, naravno javili se kriznom štabu. Oni su nas usmerili i pozvali nas da pomognemo na punjenju džakova peskom. Ja smo sa 12 članova, uglavnom starih i nekoliko prvotimaca, dva dana ispred opštine, odnosno ispred Doma kulture, punili i tovarili džakove peskom. Kada je se ta akcija završila, mi smo se stavili na raspolaganje sa svojom opremom i obučenošću, a pod tim mislim imamo tim od dva lekara. Konkretno ono što mi ponudili našem gradu su dva lekara, 6 obučenih spasilaca, spašavanje na vodi i nekoliko pomažućih članova sa opremom, sa dva čamca, opremljena motorima, sa medicinskom opremom, sa opremom potrebnom za spašavanje ljudi. Nedostajalo nam je, recimo, neoprenskih odela, što je se pokazalo kasnije kada smo otišli u subotu u Obrenovac. U petak uveče, kada je bila akcija spašavanja Šapca, kako se to već zvalo, mi smo, naravno, pošto se stavili na raspolaganje našem kriznom štabu, oni su nas uputili u Šabac, jer nije imalo potrebe za takvim timovima kod nas. U Šapcu su nam se, eto, zahvalili, rekli da su oni opremljeni, da imaju svoje ljude i vratili nas kući, što su mi uradili. Sutrano, ujutro smo se u subotu, ujutro smo stavili na raspolaganje kriznom štabu u Obrenovcu, pošto naši nisu imali podatke o tome šta se dešava oko nas, što možda bi mogla da bude jedna ozbiljna primjedba na organizaciju uopšte kriznih štabova i tih stručnih službi. Krizni štab Obrenovca prihvatio je pomoć članova vaterpolo kluba Valis i oni su dva dana proveli u ovom gradu. Negde oko 1 sat su nas pozvali iz Obrenovca i zamolili da dođemo na prilaz Obrenovcu od strane UBA. Mi smo bili već spremni za sat i po vremena od poziva, mi smo bili na toj tački. Bili smo, znači, kompletan tim od 12 ljudi, to su sve stariji članovi vaterpolo kluba, članovi upravnog odbora i dva prijatelja vaterpolo kluba i u organizaciji, znači, našeg kluba. Mi smo proveli 2 dana u Obrenovcu, izvršavajući zadatke sve koje nam je postavila tamo dežurna služba njihova, dežurni šef smene, dežurni policajac, dežurni vatrogasac. Mislim, zaista slika jedna koja
kao što bi rekli vinovinari, vraća veru u nadu u ljudskost. Ti momci, neki taj momak, recimo vatrogasac, meni jako bitno da kažem da neverovatan čovjek, 4 noći i 5 dana, čovjek vidi se mu se na licu bez sna, ali i dalje ne seda ni jednog momenta, znači koordinira aktivnostima, ta više patnja, ta agonija ljudi, nismo mi toliko videli i ne razumemo se toliko u štetu na materijalnim dobrima, ali ti ljudi koje smo mi prevozili i izvlačili iz grada, mislim, na njima stvarno jedna jako, jako teška i sumorna slika. Ne možete verovati, ne razmišlja se zaista ni o čemu, ni jednog momenta. Svaki od naših članova je za ta 2 dana po preko 100 puta uskočio u vodu, da nekome pruži ruku, paštetu, vodu, šta god. Mislim, došli smo u pola jedan smo imali 4 bebe i 4 žene u subotu, u noć, subotu na nedelju, koje smo uzeli u centru grada i prevezli na beogradsku stranu. Mislim, to nam je bio zadatak, nismo uopšte razmišljali o tome, ni da li su bebe, ni da li su deca. Ovo jednostavno to je, mislim da bi se svako zaista tako, kad se nađe u situaciji, znao bi sigurno kako da se ponaša. Nešto što ja mislim da je bitno reći, da treba da bude možda za nauk svima, posebno tim nekim službama koje se bave time u nekoj budućnosti bliskoj. Mi sportisti nismo, ono što sam ja sada video, moj utisak je da mi nismo samo da budemo lepi i zgodni da nas neko gleda sa tribina, da nam tapši, da navija. Mi upravo trebamo budemo to što smo ronioci, primetio sam tamo dosta vaterpolista, pokazali, ima vaterpolista dosta u vatrogasnoj službi, jer recimo jedan ovak protiv koga smo mi igrali nekada, vaterpolo iz Sente je bio sva ta 2 dana koja smo mi bili tamo, non stop je bio prisutan, imam utisak da i on nije spavao nimalo. Fizička pripremljenost i naviknutost na vodu prednosti ovih momaka, koji su spremni da se ako zatreba ponovo odazovu u pomoć. Mi smo samom svojom tom fizičkom pripremljenošću i utreniranošću, mi smo spremni i naša tela su spremna da mogu da izdrže te napore konstantne, da budemo konstantno u vodi. Nama to zaista nije bio teret, nije nam bilo teško. Zato bi bilo sasvim u redu da neko vodi računa o tome u tom smislu da ti neki ljudi mogu da se iskoriste za to nešto. Mi smo eto te ideje pošli da sramota bi bilo da, mislim, obzirom da jednom nedeljno i mi neki veterani i ti ovi momci protivci, oni treniraju skoro svakodnevno i pored nemanja uslova, ali to smo već neku ruku prevazišli, u smislu da smo se navikli, ali treba ispratiti to u smislu da neko vodi evidenciju i računa o tome da koje ljude zašto može da primeni. Mislim, mi smo, eto, desilo se jednom nedeljno, mi idemo na neku rekreaciju da igramo vaterpolo, koji je izuzetno težak sport. Nama voda uopšte ne predstavlja problem. Zaista, evo sad se pokazalo 24 sata u vodi, u vodi po kojoj plivaju fekalije, krš, granje, čudo. Mislim, nama ne predstavlja problem, dok drugim ljudima vidimo masu ljudi koji smo mi prevozili ispašavali, da, mislim, oni su ljudi isfrustrirani, toliko isprepadani vode. Vaterpolo klub Valis i cijelu proteklu sezonu treninge i utakmice igrao baš u Obrenovcu, zbog čega je postojala i posebna želja i potreba da se pomogne. Vaterpolo klub je inače igrao svoje utakmice u Obrenovcu, u Tentu. Da li ste sretali te igrače njihove? Jesmo, oni nisu bili, za razliku od nas, oni nisu bili organizovani kao klub, ali smo ih viđali. Oni su prisutni tamo u vatrogasnim jedinicama, među pripadnicima policije i bezbednosti. Više njih smo vidjeli koji su onako u svojoj režiji, pošto Obrenovac je naslanjen na Savu, imaju svoje čamce, ali su pecaroši ili šta, pa su bili prisutni, ali zaista, mislim, ljudskost jedna, ona osnovna i prava, je isplivala. Da li se planira nešto u narednom periodu, možda prikupljenje neke humanitarne pomoći ili... Mi smo posljednji dan kad smo bili u nedelju u Obrenovcu, mi smo uspjeli da iskoordiniramo u jednom momentu jedan deo dana, trajno oko 2,5 sata, imali smo kvar na oba naša čamca, motori su nam bili iskočili, pa smo se mi podijelili, pridružili se nekim drugim timovima, pomogli oko istovara pomoći koja je dolazila za taj period, smo uspjeli da organizujemo, obzirom da su nam se javljali neki naši Valjevci koji znaju da smo bili tamo, javili se da pitaju šta treba i kako, i
Verite da za 2 sata, ta dok smo mi bili tu, smo uspeli da iskoordiniramo i neke ljude i da organizujemo, da je došla vrlo bitna medicinska pomoć. Mislim, naravno, u dogovoru sa dežurnom lekarkom koja je bila tu iz hitne službe, sve što je rekla je dobila. Medicinska pomoć, 4 momka iz Valjeva su, recimo, se organizovali i u komšiluku prikupili 1,5 litara vode, jestivog ulja, šećera, brašna, pazite, 2 džaka dečjih čarapica, nešto što smo mi tamo videli, zaista što je najpotrebnije su te neke osnovne životne namirnice, voda, hrana za bebe još pre i te stvari za bebe. Ti ljudi su zaista izašli brzo, što su mogli da uzmu u ruke su uzeli i treba im to nešto što stvari za ličnu higijenu sada, već to je nešto što im je neophodno. Tokom proteklih dana rada na terenu naše ekipe susretale su brojne mlade ljude koji su kao volonteri bili angažovani na čišćenju grada i prikupljenju humanitarne pomoći, a među njima prepoznavali smo i mlade sportiste. Spisak klubova koji su se organizovali da pruže pomoć dugačak je. Članovi uprave plivačkog kluba Vali sa svojim članovima spontano su se organizovali u prikupljenju humanitarne pomoći za postradala područja. Pre svega nekoliko dana smo koristili naše resurse, a u ovom slučaju to je bio naš kombi koji je mogao da preveze znatno deo pomoći na nekim mestima gde nisu veća vozila mogla da priđu. Konkretno smo počeli već u subotu dostavljanje pomoći na UB, a potom smo u nedelju bili u Obrenovcu. Tamo se stavili na raspolaganje kriznom štabu, a onda su nas oni uputili ka okolnim mestima, u selima, da ne kažemo i ulicama, čak gde je i dalje bila voda, ne toliko velika, ali na pojedinim mestima možda negde oko 30-40 cm i ljudi su bili tu i dalje, oni nisu ni izlazili ili su se vraćali kako se nivo vode spuštao, ali nisu imali skoro nikakvu pomoć, tako da tu je baš se pokazalo kao potrebno. Nakon toga u ponedeljak smo napravili jednu akciju skupljanja pomoći u okviru kluba, gde su svi članovi kluba, ali i prijatelji kluba dostavili ono što su mogli da donesu, a mi smo već znali šta je to što je korisno, jer smo bili na terenu pa smo uočili šta je ono što je potrebno. Tako da je bila ciljana akcija skupljanja pomoći i kako smo pomoć zakupili, tako smo tog dana i otišli u Krupanj i okolo mesta, tamo dostavili i tamo smo i s pomoću Milene Doskovića i Trajka Krstića, koji su koordinirali jednu akciju dostavljanja pomoći domu za decu ometenu u razvoju Krupnju. Konkretno smo tu i bili, dostavili pomoć i njima je bila potrebna, a i ti ljudi iz stručna lica su ostatak pomoći raspodelili gde je bilo najpotrebno. I tu ne misle da stanu. Bitno je, kako kažu, nastaviti da se prikuplja pomoć, jer tek kada se voda povuče, potrebno je sanirati štetu i omogućiti ljudima koliko toliko normalan život, naročito tamo gde su uništena poljoprivredna gazdinstva. Tu je deo te pomoći odnet koji su građani Valjeva prikupili, odnet jedan deo znači u Krupanj, jedan deo u UB, znači plivački klub Valis je dao svoj kombi. Ljudi iz Valisa su znači učestvovali u prikupljanju i u nošenju tih stvari i taj deo koji je odnet za UB, znači to je bio jedan pun kombi, sa nama je bio jedan divan čovjek Sloba, mi ga zovemo Čika Sloba iz Francuske, koji je sa svojim vozilom nosio još jedan džip, naš sugrađanin Pušić. Otišli smo znači u UB, najviše je prikupljeno vode, jer smo čuli da je UB-u u tom trenutku bila najpotrebnija voda i trudili smo se i da građane pozivamo da donose ono što je najpotrebnije. Naravno, deo te vode je uzet iz gimnazije, to je ona akcija koju su gimnazijalci naši organizovali i jako puno vode je skupljeno i to je odneto na UB. Nakon toga plivački klub Valis je sutradan nosio jedan deo pomoći koji je prikupljen u sela između UB-a i Obrenovca i juče, odnosno preključe, plivački klub Valis je otišao do Krupnja i do sela oko Krupnja, pre svega u selo Kostajnik. Tamo smo deo pomoći ostavili udruženju Zora, koje organizuje dnevni boravak za decu sa posebnim potrebama. I jedan deo pomoći, manji deo pomoći, je ostavljen u tom selu Kostajnik.
Ono što ja moram da kažem sada i šta je moj najveći utisak kao nekog ko je učestvovao u distribuiranju te pomoći i u prikupljanju, naravno, ovde u Valjevu, jeste to da ono što je meni dalo neki input da nastavimo dalje jesu ova naša divna deca i naša omladina iz ovog grada. I prosto želim da kažem da bilo ko kaže da nam omladina nije dobra, ja mu neću dozvoliti, ja pretpostavljam i naši sugrađani, jer ja zaista mislim da mi imamo divnu omladinu i ona se pokazala sada. Ono što mislim da je problem jeste to što tu omladinu niko ne ume da organizuje i niko ne ume da im kaže šta je to što nam treba i gde oni treba da se angažuje. To se videlo na kraju i po jučerašnjem čišćenju našeg grada, videli ste i sami koliko je omladine bilo. Sportski savez Valjeva započeo je već intenzivne kontakte sa klubovima na teritoriji Valjeva da se organizuju u prikupljanju pomoći. Pa mi smo se uključili u akciju, još u petak smo dobili taj poziv za pomoć od Zavoda za medicinu i sport i Ministarstva omladine i sporta i za vikend smo organizovali jednu grupu od 30 sportista koji su pomagali u očišćavanju terena ispred Doma kulture i kasnije na klizištima. Također smo dobili i apel za pomoć od Ministarstva za sport koje je uključeno, koje podrazumeva prikupljanje humanitarne pomoći i ja bih ovom prilikom zamolio sve sportske radnike, sve sportske klubove da se jave u Kancelariju Sportskog saveza u vezi prikupljanja te humanitarne pomoći koja će biti poslata za Beograd u taj centralni magazin Zavoda za medicinu i sport. Znam da su se aktivno u pomoć u raščišćavanju grada uključili i Košarkaški klub Studenti, i Odbojkaški klub Valjevo, i Bokserski klub, Karate klub 014, mislim da je poslao pomoć i u fazi prikupljanja pomoći u sportskoj opremi za Karate klub iz Krupnja, područje koje je najviše pogođeno poplavom. Mi smo, u nekoj fazi te neke pripreme da vidimo na koji način se možemo najbolje pripremiti da pomognemo gradu i da ostvarimo ono što nas traži Sportski savez Srbije. Na što su oni apelovali, šta je najneophodnije i do kada će trajati ta neka akcija? Pa u ovom trenutku najneophodnije je ta prikupljanje te humanitarne pomoći koja bi se slala u ta najugroženija područja i ta humanitarna pomoć bi podrazumevala ono što su oni poslali nama najhitnije, se ta neka flaširana voda, pelene za odrasle, pelene, oduće, obuće, hrana za bebe, konzervirana hrana, sredstva za higijenu, plastični papirni tanjiri, pribor za jelo, plastične čaše, to je ono što oni smatraju da je u ovom trenutku najpotrebnije za te ljude. Sportski objekti na teritoriji grada Valjeva većinom nisu stradali u poplavama niti su pretrpeli neka veća oštećenja. Najveća šteta je na terenu fudbalskog kluba Budućnost, koji prema procenama nadležnih neće biti u funkciji do jeseni. Sportsko-rekreacioni centar Petnica, koji se prostire na nekoliko hektara i pored olimpijskog bazena sadrži još tri manja, ali i terene za košarku, odbojku, mali fudbal, stoni tenis, na sreću nije bio ugrožen. Hala sportova u Karađorđevu, to jest ovde u centru grada, sem nekih malih prokišnjavanja koja su i standardna, nikakvih drugih problema nije bilo. Hala na Studentu je ostala netaknuta, Ljubostinja se na sreću nije izlila i malo neko prokišnjavanje koje smo se mi nadali, međutim ni toga nije bilo u hali Student. Petnica kao Petnica, bazeni na Petnici, to je sportsko-rekreacijni centar Petnica, je kao i za Vaskrs bila poplavljena livada i donji kafić, svi valjevci znaju gde je to, probijen je nasip kao i prošli put i sad se voda već povukla, ljudi su tamo već sređuju, kose i tako, nije tu nikakve štete bilo, uglavnom voda nam nije doprla do filter stanice, što je bilo mnogo bitno, ali mi smo organizovali dežurstva i bili smo spremni na to, s obzirom kolika je količina vode pala. Stadion na Petom puku je prošao isto, da kažemo, netaknuto, ništa specijalno, voda na samom terenu koja se povukla, teren će se sutra ili preko sutra već kositi i sprema se za vikend. Ja mislim, čak ne mogu sada tvrdim tačno, ali mislim da će fudbalski klub Radnički imati svoju utakmicu, biti domaćin na Petom puku u subotu ili u nedelju. E sad, stadion na parku Pećina je najgore prošao. Prvi udarni talas same Kolubare gde nastaje, gde se spajaju Obnica i Jablanica, to je na nekih 20-30 metara od stadiona na parku Pećina. On je, pa ne mogu baš bukvalno da kažem uništen, ali
i pomoćni teren je bio poplavljen skroz, i osnovni teren i sve klubske prostorije kao i naše prostorije, čak šta više i plato ispred prostorija gde je bio i kafić fudbalskog kluba Budućnost više ne postoji. Reka je to sve odnela, voda je bila negde do metar i po u prostorijama, tamo je ogromna količina blata, naši ljudi su već drugi dan na sređivanju i terena i prostorija, ograda je pukla skroz iza golova, naravno mi je moramo menjati, sad vidjet ćemo kada ćemo sam teren osposobiti, da li će on biti sposoban da recimo na jesen Fudbalski klub Budućnost igra svoje utakmice ili će ostati dole na Zskom stadionu na koji su sad otišli da odigraju ove 2, 3, 4 utakmice već koliko imaju do kraja prvenstva. Ja mislim da je realnije da oni i početak sledeće sezone ostanu dole na Zskom terenu, a da mi ovaj teren i pomoćni teren konačno dovedemo u red i sredimo onako kako treba za recimo proleće naredne godine. Gotovo 50 miliona dinara izdvaja se iz gradskog budžeta na godišnjem nivou za održavanje sportskih objekata, a prve procene su da će obnova samo stadiona na Pećini mnogo koštati. I na kraju dodali bismo samo ovo. Poplavljeni putevi, klizište i odroni doprinjeli su da se pomoć teško doprema do poplavljenog područja. Prva humanitarna pomoć koja je stigla u Krupanj dopremljena je zahvaljujući učesnicima Povlan relija, koji su svojim džipovima još 18. maja uspeli da se probiju do ovog mesta. Pomoć koju su dopremili u rekordno kratkom roku prikupili su građani koji su se organizovali preko društvenih mreža, a na inicijativu Udruženja Dobri ljudi i Narodnog muzeja Valjevo.